I čao drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas sam snimam još jedan video o Toka Boki, tako da uživajte. Joj, Marija se probudila. Šta je bilo, Marija, njemu da plaćeš? Dođi, njemu da plaćeš. Njemu da plaćeš. Idemo da zagrijemo mlijeko. Ajde, ustaj iz tog kreveta. Ajde, sad ćemo da zagrijemo mlijeko. Ajde, idemo zagrijemo mlijeko. Tako. Ništa, njemu da plaćiš. Njemu da plaćiš, evo ga. Zagrijelo se mlijeko. Ajde, idemo da sedemo tamo na krevet, da te nahranim. Ajde, njami. Njami, jel ukusno? Njam. Pa da idemo da budemo tvoju seku Elenu. Jel tako? Ma tako je. Duša moja mala. Dušiš malo. Njam. Eći još malo. Bravo. Tu sam moja mala. Eti cuclica. Kako si sjema slatka. Ajde, idem da budemo tvoju seku. Idem da ostavim prvo ovu flašicu. Ajde, dragi, ti si usto. Gdje je sad nestala ta flašica? Nemam pojma gdje ne stavi. Ok, drugari, da proverim gdje je nestala ova flašica. Ok, drugari, našla sam gdje je bila flašica, tako da zavukla se nekako ispod ovih ove fioke, tako da. Dobro, stigla mi neko. Dobro. Ja sam gdje da stavim ovu, ali da opet ne upane u ovu fiju. Šta ja pričam, Bože. Stavit ću ovdje. Neću više, to stavim tu pa da mi opet upanje. E, sada te presvučem. Tako. Sad ćemo da te presvučemo. Bože, sve sam živo otvorila, ja majku moj. Eto ga. Idemo da bacimo ovo. Tako da da. Nešto mi kući toka bloka. Ne znam koliko vi možete da vidite. Ne znam što meni nešto tako kući toka bloka. Ne znam zašto. Čapaj koliko da je update, ona će svakako tako kući. Tako da da. Ok, ajde idem da budem, u stvari, ti čuvaj tu Mariju dok se ja presvučem, zato što sam ja zaboravila da se presvučem. Naravno. Zaboravila sam da se presvučem. Neću ovo da obučem. Obući ću ovo, pidžamu ću ostaviti na mesto. E, daj mi je, idem. Ti idi tamo, idem da probudim Elenu. Ok, draga. Ja ću se sedim onda ovdje. Dobro. Elena, budi se, hajde. Ja i Marija te budimo. A, još 5 minuta. Hajde, Elenice. Ajde, spremamo doručak zajedno. Dobro jutro, Marija. Kako si spavala? Kaka. Još je mala. Ajde, dođite vamo da sadnete. Tako tu. I ovo cvijeće vam smeta i to previše. Sklonit ću vam ovo cvijeće. Smeta i to previše. Sad ću oči zatvorim i sad ću na moment tu nek bude dok napravim doručak. Zato što ne mogu sada se pak da bi se lepo vidjeli.
dva tanjira. A moću ja isto to. Ajde, svako ko nisi beba, ločoš. Da. Ja sam beba mala. Ne, nisi. Ja ću vafle. Ajde, sad ću da ti napravim tvoje vafle. Ja sam mala beba. Ajde. Eto ga. Mleko. Mleko. Samariju ću nešto mekano. I to previše mekano kao, onako kao voda. Znači ona samo može tako da jede što je mala. I ne smije da jede ništa tvrdo. Zašto ona nema zube. Dok joj ne izrastu. Sada da te nahranim. Moj meda. Aj, sad idu nekada ti tvoj meda. Da skinjem cuclu. I Mari da skinjemo cuclu. E, sad da ručkate. Ajde, Marija, stižar. Jo, njam, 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 njam. Bravo! Ajde, mleko. Bravo! Cucla. Ajde, tim, Elena. Ja obožavam vafle. Malo moj meda da pijem, malo ja. Njam, sve sam pojela. Bravo za vas, vi ste moje male princezice. Mama, ćemo da gledamo crtani? Naravno. Vi ćete gledati crtani, a ja i tata ćemo da jedemo. Tako da, da. Idem da operem zubove. Tako, idem da vratim ovo na mesto. Tako. Ajde, dođi, Marija. Da vratim to na mesto. Ajde. Sedite tu. Tako. Ajde, dragi, tu, neka oni budu tu, neka gledaju crtače. Idem da... Mislim da je ovako najbolje da ovako stavim. Pa ne meni na glavu. Lepše ovako. Pa da, draga, tako ti bolje. Da. Nekako onda tako. Sada da napravim nama da jedemo. Dragi, šta želiš? Ajde, vafle na brzaka. A i svakako su vafle onako i najlakše jelo, što bi postojalo. Tako da, evo ga, za tebe vafla. Evo ću za mene da napravim vafle. I kafu, naravno, što kafu uvek pijemo. Prvo ću vam doneti kafu. Evo, meni. Sad uzmem i vafle. Tebi i meni. Prijetno nam bilo. Njam. Njam. Prelepo je. I naravno ko bi drugo prvo suda nego ja. Ko bi drugi. Tako da idem da operem ja onda ove sudove. Ja idem ovdje da gledam s decom. Aha, samo da ne bi mi pomogao. Nego ja moram sve sama. Sve sama moram. Sve sama moram. Eto ga. Ostavila sam, idem ja do WC-a. Čuja sam neke kremice. Mama, što je bilo, Jelena? Hoću ja da sam neke kreme. Ti ne možeš staviš ove što ja koristim, što je ovo za odrasle. Ja imam ove moje. Da, ti imaš takve, a ja imam ovakve. Isto si kao ja. Da, da, zašto volim da stavljam kremice. Da, imamo našu skincare rutinu. Ja sam na ovo. A mogu medi? Nemoj medi pa da ga uplekaš. Okej.
pošto se jedva skineš. Tako da znaš da se teško skida. A kreme su masne. Ovo su moje omiljene. I meni su isto ove omiljene. Ove žute mi se ne sviđu uopšte. Eto. Ja sam završila. I ja sam. Čekaj da vratimo na mesto. Jelena, jel imaš nešto sa pranje? Da. Ajde mi pokažeš šta treba da ti se pere. Ovo treba. Imaš još nešto. I ovo. Samo to. Da, samo to imam da se pere. Ajde da ti operam taj veš. Ti budi tu s tatom. Ovo imaš to da se opere. Pa dobro, nije, nemaš to. Znači, stavimo ovaj tvoj omekšivač za decu. Što lepo miriše. I sad čekamo da se opere. Malo ću očistiti prašinu, pošto ima malo prašine ovdje na ovoj veš mašini. Policu. Sam sve izvadila iz mašine. Da proverim. Sve sam izvadila, dobro. Idem da okačim na žicu. Ok, sad će ti se osuši, ja ću kupim još jednu kafu. Tako. Gdje si Marija? Kaka? Gdje si? Što tu mama radi? Rasuši veš? Kaka? Duše mala. Ajde još malo pa da sad osušim ovaj veš i da ga ispegla. Pa da te uspavam. Kao je prošlo pola sata pa se osušilo. Sad idem da ispeglam. Tako. Ne. Sad ću ovdje. I da peglamo. Tako. I ovu haljenicu. E sad su lepe čiste. Sad je lijepo mirišla. Ono su bila sve nešto prljava. Šta si ti Jelena radila? Koja se valjaš po blatu? A neko da ideš u vrtić pokolno. Sad su ti lepe. Jelena, sad su ti lepe stvari. Lepo sam ti oprala. Sad ću lepo da ti ispegla. Pa poslije se opet isprljaj. To sam pala u blato. Bože, Jelena. Što si tako smotana. Na mene nisi tako smotan, nego si na oca smotana. Nju sam ja smotan. Jesi, ti si smotan. Tako da još ova haljenica sam im ostala da ispegla. To je to, idem da vratim ovu dasku za peglanje na mesto. Eto tako, idem da ti stavim u ormar, pošto sam ti lijepo ispeglala i sve. Oprala sam ti, ispeglala sam ti, sve sam ti radila, sad su ti lijepe čiste. Pa se ti opet ispravi ko svinja. E sad, Marija treba da ide da papa. Ide da papamo Marija. Mama, mogu ja da uspavam Mariju? Hajde, idemo prvo da izagrijemo mlijeko, pa ćemo posle da mi nas prodaje dvije flašice sad. Evo, i sakrila se ispod ovog jastuka. Idem da izagrijem mlijeko. Hajde. Idemo da izagrijemo Mariji mlijeko. Na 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 na. Što radiš ti, Jelena? Kakve to zvukove praviš? Nemam pojma. Sad ćemo zagrijemo mlijeko. Marija, sad će piješ mlijeko. Da, da, Marija. Pa da papaš, pa ti je ipak još beba, tako da dok ne napuniš 1-2 mjeseca, pa ćeš da budeš malo stari, onako, pa ćeš ostaviti duš. Sad si još beba. Eto ga. Ajde, idemo tamo da te nahranim i da spavaš. Ajde, dođi. Ja ću da se igram s njom. Ajde. To je tvoja sjeka, Jelena. Imaš najbolju sjeku. Vidite kako je tvoja najbolja sjeka, starija. To je Jelena. Jelenica bananica. Kako ćemo Mari da tepamo? Možda Maki. Dobro je ime tako, Maki. Ili Maja. Možemo i jedno i drugo da je tepamo. Maki i Maja. Meni je kako više slatko da je tepamo Maki. Može. Marija, Maki.
Tako da ti tepam maki. Ili maja. Mislim da je maki onako malo slatko. Ajde, laku noć, Marice mala. Da te poljubimo. A ti ja. Laku noć, Eko. Ajde, idemo da je ne probudimo. Ok, mama. Ajde, ti možeš budeš tu u tvojoj sobici da gledaš crtače. Samo nemoj da galamiš. Ja pa niču da galam, imam da budem da čutim kao zalivena. Duša moja mala. Da, da, čutim, čutim da ne bi probudila moju malu Seku. Ok, igre se tu, u tišini. Ajde, modem. E, tu. Ajde, odijemo video. I drugari, ako vam se svidio video, obavezno lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!